radim kukovima i onda radim i onda celo radi telo opa ili tako ili tako priči da se čujem. Ok, kukovi u karateu i sad radi se tehnika i ovo smo prvo učili, radim kukovima i onda radim i onda celo radi telo opa ili tako ili tako nešto, tako nešto brzo. I onda ceo kimono puca i ja radim ovako i tako dalje. I to se sad traži, to je sad popularno. Zašto ja ne radim ovako? Zato što prosto verujem, kad mi dođe iz ruki i kad on hoće da napravi snažan udarac ka meni, ako hoće šut ovuke tehniku da iskoristim kao blok, ja moram da nađem način kako da prenesem ovaj kontakt s podlogom preko pritiska i potiska dole, preko svog celog tela i kad budemo kontakt sa njim, da napravim ovo, da on odme na stranu. Prema tome za mene je ovo sad ovde, prosto ne verujem ovu priču iz razloga što se prvo prekinuo kontakt sa podlogom, druga stvar kad radim ovo onda nemam snagu za to. Jer ako hoću njega da gurnem, ako hoću da ga guram, ne radim ovo da bi ga gurao, nego idem do ovog podlogu i on me ga gura. Ako stojim ovako i hoću da ga guram, ja ne radim kukovima, da bi ili radim ovo, ja pritiskam podlogu na dole i polako i guram. Tu snagu ja koristim kad on dođe od zuki, ovdje za blok. Znači kad je on snažan, eto da blok, eto za blok. Da je živamo zuki, znači kad on dođe, tu i ja ga iz podloge guram dole. Kukove držim zatenute, kao kada ljudi koji dižu tegove rade skvot ili čučan, ili kada rade crzaj, nabračaj, ili kada jednostavno hoćeš da razvijaš snagu tela, prosto taj srednji deo tela, kor ili jezgro, mora da bude jak. E ja tu istu snagu koristim kada radim tehnike koje radim u karatu. Što sa protivnikom mogu da pokažem kao praktično, jer svaki put je to blok, ja koristim to kao snagu, a ne kuk. Ili ako hoću da ga udarim, ne treba mi ovo da bi radio. Dovoljno je samo da ga gubim nazad. Ili ako hoću ga povučem, ne treba mi ovo. Jedno se povučem čovjeka. Ili ga gubim, ili ga povučem. Mi imamo kontakt. Da pokušamo da nam najjednostavniji način bude pravi način.